Poštovani gledaoci kanala Front 69, ovoga puta idemo uživo iz nekoliko gradova gde se naši verni gledaoci, ljudi koji prate Front 69 i koji se na razne načine pojavljuju u emisiji i tek će kako nagoveštavaju. Među prvima idemo u Niš. Niš, dobro jutro, Jovo Pejčić. Jedno pitanje za početak razgovora. Da li pada kiša oko Niša? Dobro jutro. Oko Niša ne pada kiša, a u Nišu bit će kiša. Dobro, to je samo da vidimo kako funkcioniše veza. Mene zanima kako provodiš ovo vreme, umalo da kažem slobodno vreme, baš je i slobodno nametnuto, u vreme kada smo u izolaciji, mi smo generacija 65+, disciplinovani smo, ali volim da čujem kako vi to u Nišu provodite. E, Gago, što bi voleo da sam nedisciplinovan malo, ali kako provodim vreme? Kako provodim vreme? Ja i moja baba Nada u 50 kvadrata od jutra do sutra, ali, kako kaže naš predsednik Vučko, vidim svetlo na kraju tunela. Biće bolje. Sad samo još da pogodim, da li si ozbiljan ili se šališ? Pa, pogodih. Veliki izazov je da ne budemo disciplinovani ovo lepo vreme. Znaš, dok je bio onaj sneg, kiša, ono, znaš, nekako mi je bilo lakše. Međutim, sad mi dan prolazi malo teže, jer je došlo pravo proleće. Već nekoliko dana imamo baš prolećnu temperaturu, vedro, sunčano, baš ono vreme za izlazak. Jovo, da li imaš poruku za naše gledaoce Front 69 kanala i da li gledaš, da li uspevaš, kako uspevaš da ispratiš emisije? Poruka je da moramo da otrpimo ovo i pozdrav svima koji nas vide, koji nas čuju, moramo da otrpimo. Jeste teško, jeste već zamorno, ali nema nam druge. Da. Da li uspevaš da kontaktiraš svoje drugare? Da li se čujete kako je njima, kako je Nišlijama? Ova korona nam je donela bliži kontakt nego kad smo mogli da se posećujemo, da se vidimo, da se nađemo. Sa onim našim starim drugarima čujem se skoro svakodnevno. Te oni mene nešto pitaju, te se dosetili, te ja njih pitam nešto mi treba, te ovo, te ono, uglavnom svakodnevno se čujem sa ponekim. Evo, baš sam sad planirao pre nego što si me nazvao da zovnem Žiku, da ga intervjuišem, trebaju mi neki podaci tamo. Dok smo bili mladi akademci, nečeg sam se dosetio. Je li to Žika Mijajlović? Da, Mijajlović, Žika. Her Žika. Podrazumeva se da preneseš pozdrave. Okej, zna se. Malo pre si pomenuo da si stešnjen u prostoru 50-ak kvadrata. Ja znam, pošto se poznajemo, da imaš i vikendicu, proleće je i verovatno veliko želiš sa svojom dragom Nacom da odeš i tamo, ali ne moramo se. Da čekamo. Sačekat ćemo, bit će, Gago. Čini mi se da jeste da su niške bolnice pune, jeste da je čajir pun, ali ide na bolje. Čini mi se. Probali smo, ja mislim da smo uspeli da snimimo dovoljno za deo emisije. Ne bih širio priču, važnije mi je bio kontakt, razgovor, kad isključim možemo je nastaviti. Veliki pozdrav tebi i tvojoj naci i svim Nišlijama i nadam se da bar preko kanala Front 69 uspevam da pogodim neke teme koje bi vas na desetak minuta svakodnevno odvojile od problema izolacije i virus problema. Svaka čast, Gago. Ćao, pozdrav. Još nije počelo. E, evo ga, 0, 1, 2, idemo. Gospodin Zoran Stojić. Pozdrav. Zoran, evo, iz sela Crne Crkve, opština Bele Crkve, koja je udaljena 5 km.
Moje selo ima 500 stanovnika, selo je jako lepo, mirno, radimo na njivama, koliko ima. Ja imam nešto malo zemlje, obrađujem klasično luk, krompir, pasulj. To mi je neka zanimacija sad u ovo vreme karantina. Snalazim. Zorane, zanima me kako izgleda karantin u tvom selu. Rekao si Crvena crkva, nedaleko da. Od Bele crkve. Tu mi malo reci nešto što bi bilo korisno i za naše gledaoce u drugim mestima tog tipa. Kako provodite vreme i kako vam se ovo izgleda? Uglavnom na njivama. I onda kad malo padne mrak, onda su svi sad po kućama, kad je karantin, a inače kad nije, mi smo uglavnom kod drugara, drugarice, igramo karte, zezamo se, nalazimo se nekako. Kad dođe vikend, onda izađemo malo do grada. Da li imate neka ograničenja u kretanju, da li je to striktno? Ljudi koji rade zemlju, koji obrađuju, samo da prođu sa traktorom i da zakače nešto, da se vidi da se radi u njivama, njih ne diraju. Ovako ljudi koji šetaju bez veze, njih ono upozoravaju, pošalju ih kući. Ja trenutno ne znam da li je niko kažnjen. Naša policija je razumna, pa ima razumevanja, ali patroliraju selom i to naročito uveče, da ne bi došlo do svakojakih gluposti, patroliraju. A preko dana nema nizaska, držimo se propisa, samo ljudi koji rade zemlju, oni ono, vide se traktori da prolaze za selom i to je to. Da li imate primere solidarnosti, na primjer konkretno ti, da li brineš o nekome u okruženju, na koji način? Počeo od babi i dede, brinemo o njima, oni ne smiju napolje, idem u lekove, pomažem druge porodice koje su isto stare, baba i deda, u gradu, imam istu babu i dedu iz Austrije, ako ja ovo sve radim, kako kažem, volonterski. Kako je tebi, kako se ti osjećaš, kako provodiš vreme? Tako da nema neki utjecaj mnogo na mene ovo stanje, ali verujem da su starijim ljudima mnogo teško psihički da podnesu ovo sve. Ajde, mi imamo i dvorište velike, da se sednu u dvorište, da se imamo pod suncobran, da se budemo, da se pije kafa. Ajde, nama na selu je polje. Ove kuće je jedna do druge. Tako da, ono, bukvalno možemo preko zida da pričamo, da prelazimo i to sve. Tako da, oko mene nemam mlađe osobe, sve su stariji. Direktno uključenje iz Beograda u Crvenu crkvu. Zadovoljstvo je razmeniti nekoliko rečenica sa pravim prijateljima našeg kanala i uopšte. Hvala Dragane, pozdrav tebi i pa želim sve najbolje i da izdržite ovo još psihički. To je najvažnije. Poštovani gledaoci kanala Front 69, u sred emisije samo mali komentar da vas podsjetimo da je ovo naša eksperimentalna emisija putem Skype-a, gde pokušavamo u 4 odvojena slučaja da napravimo na različite načine kontakte da bismo videli kako to zapravo funkcioniše. Počeli smo sa direktnim uključenjem iz Niša i razgovarali smo sa gospodinom Jovanom Pejčićem. Zatim smo skoknuli do Crvene crkve, malog sela. Tu smo razgovarali sa gospodinom Zoranom Stojićem. Biramo nekoliko zanimljivih trenutaka sa gospodinom Miloradom Đošićem, pukovnikom u penziji, koji je upravnik jedne od zgrada u opštini Rakovica. Da bismo emisiju završili elektronskim skokom do Kanade u porodicu Zorić, tamo smo razgovarali sa gospođom Slavicom i gospodinom Milutinom ili Tinetom Zorić. I pomaže Bog, dragi prijatelji, i Hristos Voskres. Javljam vam se sa Vidikovca, iz opštine Rakovica, kako ja volim da kažem, iz najbolje, najlepše opštine na teritoriji grada Beograda. Nadam se da tako i drugi ljudi misle za svoju. Ja se zovem Milorad Đošić, pukovnik sam avijacije u penziji. Nalazim se na jednom ne baš popularnom mestu upravnika zgrade. Ovo je teško vreme sada, u vreme korone, kada je 100% stanovništva zatvoreno u svojim stanovima, čak i na najradosniji praznik Vaskrs, koji proslavljamo samo u krugu porodice,
je sve to tako brzo se dešavalo, strašno je bilo iz početka gledati bukvalno paniku tih građana koji su jurili negde, a gore nego one 1999. kada smo se praktično susreli sa jednim vidljivim neprijateljem od koga se nismo toliko bojali kao što se čini mi se danas ljudi boje od nečega što praktično je teško ustanoviti šta je, odakle dolazi i da li je to to, da li je to nešto drugo. Narod kao narod je plašljiv, jer svako se boji pre svega za svoju egzistenciju, za egzistenciju svoje porodice, svoje dece. Ja se nalazim u jednoj zgradi koja ima bukvalno 15 spratova, 137 stanova. Tu sam upravnik i trudim se sa mojim dobrim komšijama da ispravimo nešto što se da ispraviti, a nadamo se da ćemo 1. maj, Đurđevdan ili već šta dočekati baš onako kako treba, malo opustiti od svega i da će pritisak pasti. Međutim, da još malo popričamo malo o zgradi, gde se tu nalazimo, šta se tu dešava. Zgrada u stvari nikad nije bila čistija. Ima i dalje su tu oni ljudi koji hoće da rade, i dalje su oni oslonac svih komšija koji su tu, pogotovo su oslonac starijim komšijama koji ne mogu da izađu, pa im uvek neko nešto donese ako zatreba, zamole. Struktura je odozdole prema gore, odozdole je starija, a pri vrhu zgrade su uglavnom familije sa malom decom, što je sada baš u ovom trenutku jako nezgodno. Ovaj najduži policijski čas koji traje, znači praktično 4 dana, nezgodan baš za te male koji su zatvoreni u 4 zida. I tek sad vidimo praktično šta je sloboda, onu koju su naši roditelji imali kada su živjeli na selu. Još malo ću se osvrnuti na naše prijatelje iz opštine Rakovica, koje spomenem bilo gde da gostujem. U trenutku kada je teško, postoje i dosta razumnih ljudi koji rade svoj posao i koji izgaraju na poslu. Ovih dana su delili pakete i obaveštavali su nas gde ima šta, sredstvo za čišćenje, da li možemo da dođemo, da podelimo nekim ljudima penzije itd. itd. Tako da tu jedna dobra saradnja. Dešavaju se strašne stvari u svijetu, ko zna da li će naš svet u kojima smo mi rasli biti onakav kao do sada. Da li će to biti nešto drugačije i da li će se to na nas Srbe odraziti ovako ili onako. Imamo jednu stvar koju ne smemo da zaboravimo. Ne smemo da zaboravimo pre svega da smo Srbi i da moramo da čuvamo sebe. Ginuli smo za interese drugih i 20. vek je stvarno vek pogroma srpskog naroda. 21. bi trebao da bude vek procvata srpskog naroda i da se nekako, da se obožimo pre svega, da se vratimo Bogu, da se vratimo srpstvu i da se vratimo rečima velikog pesnika "Verujem u Srbiju i u srpstvo", Jovana Dučića. A ono što nam se dešava možda iza leđa, treba se stvarno pazimo, kao guje ljute ko nam je iza leđa i, kako reče moj pokojni otac, da konačno otvorimo oči i na temenu. Hvala vam i doviđenja. I mi krećemo. Poštovani gledaoci, imamo zadovoljstvo, veliko zadovoljstvo da za vas koji gledate kanal Front 69 skoknemo do daleke Kanade, porodice Zorić. Dobroveče, dragi prijatelji. Dobroveče svima kući. Da li želite odmah nekome da se obratite u Srbiji? Pa evo, ko što si već najavio, mi smo ovde u Torontu u Kanadi, porodica Zorić, Slavica, supruga i ja, Tine. Želim da pozdravim sve naše u Srbiji i pogotovo ove zdravstvene radnike koje vode računa o svim našim tamo koji su oboleli. Hoću da pozdravim svoju rodbinu u Smederevu, Dejana i sestru Dušku, Goluba i ostale prijatelje koji su svi u istom, kao da kažem, nekom kućnom zatvoru.
to je i ovde u neku ruku i svi se prilagođavamo novim uslovima kućnog života. Jedan put nedeljno idemo u kupovinu, samoposlugu i kao i svuda, i ovde u Kanadi je sve malo bilo zakašnjeno da se prihvati ozbiljno u vezi ovog virusa, jer svi ljudi nemaju isti pristup prema nekoj muci, prema nekim emergency situacijama i trebalo je vreme da se svi i ovde u Torontu obrazuju, da shvate to ozbiljno. Jeste, držimo 2-3 metra distancu, trebalo je da se obustave svi poslovi da bi to moglo da se prihvati 2-3 metra u podzemnoj železnici, u transportu za ove koji su neophodni radnici, da im se omogući da se zaštite. Sve je to trebalo vremena. Sad je prilično disciplinovano, prodavnice su snabdevene dobro. Da dodam da u Kanadi nema restrikcije, svi mogu da se kreću gde god žele da se kreću. Parkovi su otvoreni, ali su zatvoreni one kako zove amenity, znači vode, WC i dečja igrališta, to je zatvoreno, nije dozvoljeno i prolaze kontrolori stalno su u svim parkovima su da bi održavali mislim, tu disciplinu. Ljudi su prilično disciplinovani, rade samo izolaciju, kao što evo mi ovde, ali nema ono da moraš da uzmeš komšijsko kuće pa da izađeš da se šetaš ujutro od 8 do 10. Stvar ovde, u pola 8 uveče, svako veče, ljudi izlaze na pošto je ovde uglavnom high rise, to su zgrade, izlaze ljudi na balkone i lupaju o šerpe, ili mislim nešto metalno, da bi iskazali svoju zahvalnost ljudima koji rade u prvim linijama, znači medicinskom osoblju. A evo je ovde jedna maca. Ona je najmirnija. Znači ja nisam bio dobro obavešten, ima vas još? Pa ima. Jeste, ima, evo to je maca, pupica. Eta. Mogu samo da joj dam komplimente da je ulepšala ovo naše druženje. Ovako da uzmemo i da pozdravim sve tamo u Srbiji i da svi budu živi i zdravi. Hvala, hvala. Je li to i poruka gledaocima kanala Front 69? Jeste svima. Da paze na sebe i da paze na svoje ljubimce, da paze na svoje bližnje i koliko god mogu da budu disciplinovani da preživimo ovaj virus.